Hvala, Isus. Majke? Sam nešto u dućanu zaboravio ili... A, ne. Nešto te trebam pitat. A, jel možemo drugi put jer baš imam jako puno posla u župnom dvoru? Pa... Ali sad si izašao iz župnog dvora. I zašao sam? Da bi se brzo vratio. To su ti čudesni putevi nebeski. A, da, o, neću dugo. Evo, tati je danas rođendan. Dobro. Pa smo mislili, mama Linda i ja, organizirat mu neko iznenađenje i pozvat sve s kojima blisko surađuje. A s kim bliže surađuje nego s tobom. Pa ne baš, jer u zadnje vrijeme baš nema mrtvih, tako da nema ni pogrebata. Pa dobro, nećeš mu okrenut leđa sad kad je najteže. Ne, naravno, neću. Ali šta nije lijepo kad neočekivano dođe jedno drago lice, baš bude pravo iznenađenje. Ma ima tu dražih lica u Dizmovu od mene. Pa nema, da, nema. Moj je život normal.